Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Širom Srbije na kanalu Srpske naučne televizije. Moje ime je Sara Jovanović, a u današnjoj emisiji moj gost je Nemanja Kiso, diplomirani arhitekta. Nemanja, sada već ima nekoliko dizajnerskih rešenja koje su vrlo inovativna i veoma interesantna, a pritom i veoma funkcionalna. Mnoge su, da kažem, privukle pažnju kako naših, tako i stranih medija, o čemu da razgovaramo danas, a naravno Nemanja će nešto više da nam kaže o svim tim rešenjima, odakle je nastala ideja i šta je to što je on osmislio. Nemanja, zdravo, dobrodošao. Hvala vam. Evo, ja sam u najavi, da kažem, otprilike rekla da mislim da si diplomirani arhitekta, možeš malo bliže da nam se predstaviš sada u prvom pitanju, ali u suštini imaš nekoliko dizajnerskih rešenja koje su kako inovativne, tako im je veoma funkcionalno, to je moderan dizajn. Pa kako si, da kažem, posle završenog fakulteta ili možda već tokom studija došao na ideju baš da se usmeriš ka tome? Pa jednostavno, volim da budem inovativan, da radim stvari koje nisu viđenje. Iz toga je nastala sofa, baby kolevka i projekat Konjarnik za sve koji se razlikuje od ovih projekata. Sa sofom sam učestvovao na Beogradskom sajmu 2013. godine. Dobio sam dosta pohvala i pozitivnih kritika kako ljudi iz struke, tako i od ljudi koji nisu te struke. Ona se sastoji iz tri različita dela, razdvaja se, pogodna je za objekte poput hotela, lobija, apartmana, kafića, klubova, može se naći i u firmama, čekaonicama, kao i tržnim centrima. Što se tiče baby kolevke, ona je objavljena u skoro svim našim medijskim kućama, kao i stranim. Jednostavno, kolevka koja nije viđena razlikuje se od onih klasičnih sa onim brebrima, znaš na šta već mislim. Tako da ova je kolevka pomoću stuba jednog se brotira krevetić kao i deo za kupanje bebe sa fiokama donje. Da, i ta kolevka zaista, kažem, privukla, ovo, kažem, posle sofe koja je bila tvoje prvo dizajnersko rješenje, kolevka je zaista privukla veliku pažnju, kako sam rekla, i u najmi naše javnosti, ali i stranih medija. Bilo je objavljeno nekoliko zaista čuvenih i časopisa koji se tiču interijera. Već je napomenula prilike kako ona izgleda i koliko je funkcionalna. Šta je to, da kažem, što je najviše privuklo pažnju kod te kolevke i kako je nastala u stvari ideja da to osmisliš? Pa iz ljubavi prema svom radu, prema svojoj struci, prema ljudima i jednostavno hteo sam da osmislim nešto novo što bi roditeljima pomoglo da u sobi imaju poseban kutak za bebu. Znači, ne da prelaze nepotrebne korake, nego da imaju jednostavno sve na jednom mestu. Ona je osvojila pažnje medija, javnosti, zato što je funkcionalna. Estetski je privlačna, ali i funkcionalna. Lako se koristi. Kada se koristi, ona zauzme vam bukvalno mali ugao sobe, prostorije. Može i da se pojavi u manjim stanovima od 30 metara kvadratnih do, ne znam, 100 i nešto, pa u vilama ili neki hotel, što je pogodno za hotelske sobe. I kada govorimo o dizajnerskim rješenjima posle kolevke, evo sad, da kažem, premijerno možemo da predstavimo najnovije tvoje rješenje. To je sedište za barsku stolicu. Sad ti ako želiš, možeš i već će naši gledalci imati priliku da vide, da demonstriraš kako to izgleda, kako funkcioniše. Da, ovo je barska stolica. Možeš da nam objasniš i ideju i kako se zamislio. Ovo je stolica praktički za sedenje, sedište stolice, barske stolice ili čak obične stolice na kojoj sedimo sada. Znamo da imamo uvek problem kada sedimo, posebno ženski rod, sa tašnama, jaknama, da se one oslone na naslon stolice. Međutim, rešenje je ova fioka koja se izvlači van i sad vi na fioku možete da stavite tašnu, da stavite neki predmet, jaknu, časopis, novine, kišobran, isto ima ovaj deo
koji... Možeš da okreneš sad... Da, da. Ovaj, kameri da vide gledalci. Ovde se stave noge, naravno sada noge. Projekat, sam projekat, zamisao je već viđen Bakske stolice. Znači, postoji, ništa nisam dizajnirao, nego samo je funkcija bitna. Tako da se nadam da će biti za fabrike pojedine interesantno jako da vide ovo i da se odluče za ovaj proizvod koji verujem da ga nema u svetu. Da, možda da napomenem da inače taj projekat si radio zajedno sa svojim prijateljem Đorđem Tekićem. Jeste. Divan momak, pošten momak. Upoznali smo se preko prijatelja. Prepoznao sam u njemu stručnost, profesionalnost, iskrenost i on je PR menadžer projekta. Nadam se da ću s njim biti uspešniji nego inače. Da, ali bitno kada si sa nekim, kada imaš neku podršku, onda bude lakše sve i sve ideje da ostvariš kao zamisao. Tako da to je vrlo interesantno, slobodno možeš i da vratiš pa da možemo da nastavimo. Evo govorimo zaista o nekim interesantnim, da kažem, delovima nameštaja i nečeš čime se ti baviš, što je i funkcionalno i vrlo inovativno, moderno. Ti si, da kažem, onako izreči da želiš da ostaneš u Srbiji, da radiš na našem tržištu. Nekako, kako ti se čini kada gledaš naše tržište i to što ti nudiš, na primjer, našim kompanijama, kako reaguju na to? Kažeš da neke naše fabrike i kompanije uglavnom ne žele nešto što je inovativno, žele onako neke, da kažem, klasične modele nameštaja, ništa inovativno, nekako ne žele da prihvate neku promjenu. Jel imaš problem sa tim u svom radu? Jako teško. Fabrike naše nisu spremne za proizvode ovakve, za ovakve proizvode jesu, ali za proizvode poput baby kolevke, sofe i nekih drugih proizvoda komplikovanih nisu spremne. Iz razloga što se odlučuju za proizvodnju nekog klasičnog nameštaja koji se brzo pravi, brzo se prodaje. Za inovativne stvari su potrebne mašine, alati veći i ljubav prema svom poslu, naravno. Ja sam bio u kontaktu sa skoro svim fabrikama. Neki su želeli, neki naravno nisu, odmah su rekli ne možemo ovo da izvedemo uopšte. Neki su prihvatili, pokušali i međutim, nažalost, saznao sam da su čak pokušali mimo mog znanja da proizvode za inostrano tržište. Tako da, znači, treba ipak da budemo još malo treba, onako, da treba biti volje, treba biti voljan, uporan, imati vere u sebe i svoj rad i uvek dati 101% sebe ukoliko želite da ostanete ovde. Kada to sve uradite i ako opet ne ide, onda se odlučite za neku drugu zemlju ili Ti si za sada još uvek ovde. Da li postoji neka saradnja sa inostranim kompanijama? Da li planiraš možda da probaš da se radi neku sa njima, da tamo plasiraš svoje ideje? Đorđe i ja gledamo kinesko tržište za sedište. Nadamo se da ćemo naći nešto interesantno, a što se tiče ovih ostalih proizvoda, svakako tražim non stop. U kontaktu sam, pregovaranje, to je sad malo sporije, teže, ali nadam se da će sve to biti uspešno. Da govorimo, na primjer, o kupcima, ljudima koji prate tvoj rad i kojima, na primjer, da li smo se možda javljali neki roditelji kojima je bila baš interesantna tvoja baby kolevka, pa, na primjer, sa pitanjima gde mogu da je nabave ili kako mogu da dođu do nje? Kako da ne, kako da ne. Imao sam nekoliko poziva javnih ličnosti, pošto sam izlazio u časopisima i našim i stranim i upravo sam zbog saradnje loše sa fabrikom našom ispao neozbiljan, neodgovoran, zato što nisam znao kad će ona biti napravljena, da li ona uopšte može da bude izrađena, tako da sam pomalo ispao neozbiljan zbog njih, ali nadam se da će u budućem nekom periodu to se ispraviti i da ćemo imati baby kolevku uživo. Da, bilo bi lepo zaista da se realizuje takva neka ideja. Evo, osim što se baviš, da kažem, dizajnerskim rješenjima koje su inovativna, funkcionalna, također si kolumnista u nekim, da kažem, magazinima koji se bavi dizajnom interijera, baviš se također dizajnom interijera, radiš i, da kažem, oko nekim javnim projektima, je trenutno aktualno također projekat koji si ti osmislio, isto iz tog si kraja sa Konjernika, Konjernik za sve. Pa koja je tu ideja i šta si ti tu planirao? Gledalci će naravno imati priliku da vide neke fotografije tvog rješenja, a ti možeš da nam ispričaš. Pa prvo bih rekao za časopis Moj stan, gde sam 3 godine radio
savete davao kako da čitaoci preurede svoj životni prostor. Verujem uspešno, oni su se javljali, postavljali su pitanja, dobili su konkretne odgovore, besplatne naravno, što je u ovom slučaju u Srbiji zaista nemoguće da vam da neko besplatno rešenje koje košta od 500 do, ne znam, 1000-2000 eura. Onda sam radio i za časopis Plezir online, pisao sam tekstove kako da preuradite svoj prostor po feng shui-u, kako da ukrasite svoj stan, dom, kuću ili kako već. A projekat Konjarnik za sve se razlikuje od svih ovih projekata. Naravno, radi se o javnom objektu. Ja živim na Konjarniku aktivno 31 godinu. Rođen sam u Kulama, Rudu. Posebne emocije me vuku prema tom kraju, tako da sam odlučio da rekonstruišem, da pomognem. To je neka moja vizija projekta nekog novog Konjarnika, lepšeg, iako je i ovaj lep sad. Trenutno je jako, jako lep. Tako da sam ponudio neku moju viziju novu, da kod tih kula, pošto imamo tri kule velike, da se osmisli trg kružnog oblika sa čeličnim konjima visine 30 metara koji bi mogli da uz pomoć solarnih ćelija svetle. Taj deo kraja je jako zapušten, fasada otpada, trava bukvalno raste iz betonskih ploča i potrebna je totalna rekonstrukcija. I zato sam osmislio da pokrenem nešto, da se opština uključi, da sredi, ako ne moj projekat, da se realizuje ceo, bar da se to malo sredi taj deo Konjarnika. Da, i ulepša. To je takođe neka zamišljena neka teretana na otvorenom, ali tako? Jeste, to je donji nivo, ta livada ničemu ne služi trenutno, ne služi ničemu preko 30 godina. Ja sam se igrao kao mali tu i jednostavno hteo sam da preoblikujem livadu tu, park, da pretvorim da postoji, pošto se nadomak nje nalazi vrtić, deca ta nemaju gde da se igraju, pa sam hteo da im ponudim opciju otvorenog bioskopa sa binom, da oni mogu da izlože svoje radove, da se predstave roditeljima, publici, sa nekom predstavom, mislim da bi to bilo fenomenalno. Zatim, voda. Nemamo mogućnost da prošetamo pored neke reke. I onda sam osmislio fontanicu neku, da može čisto i mostić preko, da može isto i da se uživa u gledanju vode, pošto znamo koliko utiče na psihu našu. Između ostalog, imamo i deo kutak za starije, tako osmišljeni su stolovi za šah, jamb, imamo popularne vrteške, tobogani vrteške i deo za pse koji bi bio ograđen tako da možete slobodno da pustite svog psa. Bez bojazni neke da će da izađe na put. Dakle, na sve si naravno, mislio. Da, tako je. I još neki fudbalski teren, košarkaški, sprave za vežbanje, ujedno. To je to. Tako, nadamo se stvarno da se realizuje, s obzirom da bi zaista, da kažem, tvojim komšijama i tebi onako ulepšao sigurno taj kraj i bilo bi svima interesantno. Pa pozitivno, komšije su pozitivno već reagovale, čestitaju, prilaze, pitaju da li će biti ostvareno, kada, kako. Ja sam predsjednik opštine Zvezdara već poslao mail, čekam odgovor njegov, tako da nadam se nekom razgovoru za realizaciju ovog projekta. Evo se samo što smo govorili sada, da je neko, to je tvoje zanimanje, ali opet zanimanje koje iziskuje veliku dozu kreativnosti, ideja, tako, i stalno nečeg novog. Gde trpiš neku kreativnost, ideje? Da li je to nešto što dođe u trenutku ili treba da prođe neko vreme? Kako funkcioniše to? Pa iz ljubavi prema struci i jednostavno
prema prirodi. Možda naiđem na neki objekat koji je bačen ili ne znam gde i onda mi samo dođe mi da je tu stvari može biti neki sto interesantan, neka stolica, neki tip objekta. I jednostavno preporučio bih kolegama da se obaziru na takve stvari zato što mogu da dođu zaista do sjajnih rešenja. A da li postoji, na primjer, nešto da planiraš u skorije vreme, neko novo možda rešenje ili šta je nešto ti je plan za dalje? Pa planiram u zavisnosti od fabrika, pošto zavisim od naših firmi u kojima ne možete naći stalan posao. Prvo cilj je bio da se nađe neki stalan posao. Biro gotovo da ne postoje više, oni pravi biroji gde možete da izrazite svoju kreativnost, kreativan rad, pošto ste se školovali. Sad su to firme gde vlasnici nisu tih struka, ili su ekonomisti, ili su pravnici, ili su sasvim neke treće struke i oni vam ne dozvoljavaju da vi izrazite vašu kreativnost, nego samo iscrtavate njihova rešenja, nažalost. Oni projektuju, a vi iscrtavate da li preko kompjuterskih programa 3D Max ili AutoCAD. Tako da, to je jako loše, zato što smatram da svaka fabrika ili firma mora da jednom godišnje izbaci nešto novo, inovativno, a oni upravo to ne rade. Opredelili su se za proizvodnju klasičnog nameštaja, jeftinijeg, i smatram da to zaista ne valja. Da, to je nešto treba da se promeni svakako. A postoji li neko koji je možda tvoj uzor u ovom poslu, kažem, neko dizajnera koji ima neka, da kažem, slična rešenja? Mislim, ne slična rešenja kao ti, ali, na primjer, neko ko te možda inspiriše i nekako da bi volao, na primjer, izgledaš karijeru kao neko? Pa Karim Rashid svakako, on se ističe se od ostalih svakako sa onim svojim krivudavim osmišljavanjima, da li to bila sofa, da li bio enterijer, da li to bio projekat nekog objekta. I omiljen mi je, pošto sam sofu izlagao u njegovom bivšem lokalu, kako bih rekao, u centru grada našeg, tako da on mi je omiljen. Da, on ti čak i pohvalio to sofa, ili tako? Pa jest. Da, tako, znači to posebno važi. Znači, želeo bi nekako da ima nešto autentično, da bude tvoj rad prepoznatljiv, da kada neko vidi, da kažem, pa tvoj neki projekat. To je cilj, to je moja svrha, životna svrha, da radim posao koji volim i da se ističem po nečemu. A ne da se utopim u sivilo, da budem kao i svi ostali. Mislim, poštujem svačiji rad, ali kažem još jednom, osjećam ljubav prema svom poslu, radu, prema sebi i voleo bih da moje ime ostane posle mene. Evo, obično pred kraj nekako kad mi goste neko ko je mlad i uspešan, želim nešto da poručiš, da kažem našim gledateljima, posebno onima koji su mladi i koji možda nekako treba im neka motivacija da nekako rade na nekim svojim uspesima, na sebi. Šta bi ti njima poručio iz svog iskustva? Pa poželjno je da čitaju motivacione knjige, naravno prvo to. Od Kenana Crnkića, da prate Anu Bučević, od stranih Esther Hicks, Bob Proctor je sjajan, da imaju cilj. Da imaju cilj, jasno definisan cilj, želju, šta žele, to je 90% njih ne znaju šta žele. Moraju da jasno odrede šta žele, da imaju pozitivan stav i da plate cenu uspeha u vidu napornog rada, odricanja i da veruju. Najbolje, hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Zaista mi je drago što smo predstavili, da kažem, ovo tvoje rešenje. Ja se nadam da će ono što pre onako dugo je svetlost dana i da će moći onako, da kažem, i da se vide, a i ljudi koji su zainteresovani da će moći i da, da kažem, imaju te proizvode i da ih kupe. Tako da nadam se da će to doći do toga, pa ćemo onda možda i nekom novom prilikom ponovo da se vidimo. Hvala ti puno i pozdrav svim gledaocima. Hvala ti što sam imao priliku da predstavim sebe i svoj rad. Da, zaista sa zaslugom. Samo za nekog ko želi možda da prati tvoj rad, da li možda to postoji preko nekog sajta gde može da pogleda neke tvojih radova?
Pa može, www.kissodesign.com. Baš, znači to mogu da pogleda nešto više, ali naravno tokom emisije su Tako je. imali priliku da vide fotografije. Tako je. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala vama što ste pratili ovo izdanje emisije Širom Srbije. Verujem da ste uživali i naravno ostanite da pratite program Srpske naučne televizije. Doviđenja. Yeah.